Vanja je ortak koji stalno diše ubrzano, plitko i na usta i zbog toga mu je nos uvek začepljen, hrče i stalno je pod stresom. Kada je sezona prehlada, on ima glavne i rezervne kapi za nos u džepu i sve vreme traži od nekog maramice, a kako je uvek pod tenzijom, redovno koristi lekove za smirenje preko dana, a uveče se časti alkoholom da može da zaspi. Uz to priča da je to sve okej, jer kao nikad ne preteruje. Superhuman jako dobro zna koliko je disanje važna i moćna stvar. Dugo je u ovoj priči i njegovo disanje je lagano i nečujno. Čujno, raspoloženje stabilno, a stres mu je uvek pod kontrolom. On redovno radi vežbe disanja, a noću lepi usta plasterom da bi disao na nos. Čak je hteo i da istetovira Breathe na ruci da ga stalno podseća na najmoćniji alat na svetu. U ovom videu dobijaš dve vežbe disanja koje ti momentalno mogu promeniti stanje u smireno i prisutno. Iako je disanje dosta automatizovan proces na izgled i misle svi da znaju da dišu, to je daleko od istine jer je disanje jako moćan alat i trenutno može da utiče na naše emocije. Zato da bi znali kako da dišemo smireno, kako da dišemo pravilno i korisno za sebe, klikni subscribe i idemo da pričamo ove dve vežbe. Pre svega nam je važno da razumemo malo naš aparat za disanje. Kada udahnemo, dakle imamo dva plućna krila, oni se šire zato što je unutra vazduh i potiskuju dijafragmu nešto niže dole. Kada dijafragma ode dole, srce ima nešto više prostora, pa će biti nešto većeg volumena i samim tim većeg volumena će da budu i ti krvni sudovi oko srca. Kada su oni većeg volumena, krvotok se usporava, zato što ima više prostora, onda krv sporije teče i kada mozak dođe do te informacije, on preko simpatičkog dela nervnog sistema šalje poruku da se puls ubrza. Krvotok je spor, hoćemo da ubrzamo puls da bi krv mogla da stigne do ekstremiteta. Na taj način mi bivamo pozorniji, uzbuđeniji i spremniji i to je generalno stvar koju često želimo, ali ako na veštački, nesvestan način to stalno sebi pravimo, to i nije tako dobra stvar. Sa druge strane, kada izdišemo, dakle pluća se prazne, dijafragma se podiže i smanjuje taj prostor koji ima oko srca i samim tim kada je manje prostora, cirkulacija oko srca je brža. Mora krv da se ispumpa, cirkulacija je brža, to stiže do mozga i on kaže aha i onda preko parasimpatičkog dela nervnog sistema, jer je cirkulacija brza, on želi da uspori taj puls, želi da ima manje otkucaja i to je princip na kome funkcioniše parasimpatikus simpatikus ili naše uzbuđivanje i smirivanje, to sve negde treba da bude u balansu i jedno i drugo ima funkciju. Dakle, kad je neka frka, kad si uzbuđen, to znači hiperventilacija, uzbuđen si, a kada hoćeš da se smiriš, znate te zvukove, to ti je zvuka, želiš da se smiriš, to je parasimpatikus i to je nešto što u našem telu funkcioniše i samostalno, dakle nesvesno, ali kad smo mi svesni toga, to je jako moćan alat. Ova priča znači da Vanja stalno diše plitko i hiperventilira i samo sebe dalje uzbuđuje i pasivno dobija veliku količinu stresa. Na to sve možemo da dodamo i 5 espresa dnevno koje Vanja religiozno pije zato što puno sedi sa drugaricama i ogovara, a ovo mu u tome pomaže. I sjajna stvar u vezi ove dve vežbe disanja je što momentalno deluju, momentalno mogu da promene tvoje stanje, tako da predlažem da čim odslušaš ovaj video, odmah odvojiš sebi malo vremena, da probaš ovo sve, da osjetiš kako radi, onda možeš i da napišeš u komentarima da radi, iako ja znam da radi, mnogi će drugi saznati da radi. Najefikasnija i najbolja vežba za instant smirivanje i promenu stanja je fiziološko zevanje. To je jedan mehanizam ugrađen i kod ljudi i kod životinja i često ga koristimo pre nego što se uspavamo ili kad plačemo i u suštini sastoji se iz jednog dugačkog udaha na nos, jednog kratkog udaha na nos i onda dugačkog izdaha na usta. E sada, sa ovom pričom malo je kontroverzno, sve ovo što sam pričao prethodno, dakle treba da potenciramo duži izdah da bi se smirili i kraći udah, a ovdje imamo neka dva udaha, ali objašnjenje leži u tome što nam prvi udah kao normalni udah samo ubacuje vazduh u pluća, a onda ovaj drugi kratki udah u stvari aktivira male džepove na površini unutrašnjoj pluća koji se zovu alveole, koji su nam u suštini transportne stanice jer iz vazduha uzimaju kiseonik, transportuju krv, a onda u povratku
privatnom procesu dobijaju ugljen dioksid da to izbace. Na taj način, pošto su inače pod stresom te alveole malo onako disfunkcionalne, na taj način ih aktiviramo i onda u stvari pojačavamo taj transportni proces. Dakle, možemo više kiseonika da unesemo u sebe jer se ti džepovi tim drugim malim udahom naduvaju i onda kako su aktivni, kada onda vazduh krene da izlazi, više ugljen dioksida možemo da izbacimo iz sebe i samim tim više stresa možemo da izbacimo iz sebe. Već 5 duplih udaha i izdaha može bitno da ti promeni stanje, ja predlažem da se radi 10. Ja uvek odradim 10 i to često koristim kao alat u toku dana da se malo smirim, pogotovo negde kad treba da pričam neku pribranu, konciznu priču itd. Pravi je dar da imamo neki alat da možemo svoje emocije i svoje organe toliko da kontrolišemo u trenutku, predlažem da ovo odmah probaš. Mali prekid videa zbog jednog važnog saopštenja koje će mnogima promeniti život. Od 5. januara krećemo sa Superhuman Challenge-om koji će trajati 40 dana i u okviru koga ćete dobiti sve smernice u vezi treninga, ishrane i svih drugih stvari i u svemu tome imat ćemo i takmičenje. Dakle, bit ćete u prilici da osvojite vredne novčane, ali i robne nagrade od naših sponzora, tako da pratite me na Instagramu, pratite me na YouTubeu, pričat ćemo o svemu tome, pretprodaja kreće uskoro. Menjamo život. Vanja kada čuje za ove vežbe disanja, on bukvalno ne veruje i negoduje zato što on kaže da je on takav, usplahiren je, nervozan je, trese nogom sve vreme i on kaže da ga jedino smiruje TikTok ili Instagram Reels zato što se tad osjeća kao svoj na svome. Još jedna sjajna vežba koja je meni super za predspavanje, ali ok i kao ritual u toku dana da se smiriš je 4-7-8. 4 sekunde udaha, 7 sekundi zadrške i 8 sekundi laganog izdaha i to je prava poruka našem mozgu da nam smiri puls i da je vreme za opuštanje. Meni je ovo super ritual za predspavanje, nekako mi je kao da brojim ovčice, ono, totalno mi je kao neka mantra koju ponavljam, probaj ovo kad si ono odmoran, a opet treba da se uspavaš, mislim da je super alat. Još jedna vrlo bitna stvar u cijeloj ovoj priči koju sam spominjao jeste disanje na nos. Vrlo važna stvar i ono što sam skoro saznao jeste da bebe ne znaju da dišu na usta. Dakle, mi to verovatno uz ubrzani život, stres i tako dalje naučimo vremenom, a to je iz mnogo razloga loša stvar. Pre svega ceo taj disajni aparat, kada mi udahnemo vazduh na nos, prvo imamo dlačice koje će da očiste vazduh od raznih čestica, onda imamo dugačke sinuse koji će temperaturu i vlažnost vazduha da prilagode nama i onda taj vazduh ulazi u nas već spreman da alveole to prerade i da se desi onaj proces o kome sam pričao, a sa druge strane kad to uleti na usta, ko zna šta uđe sa tim vazduhom, ko zna koliko je to veći problem za cijelo naše telo i što se tiče prerade vazduha i detoksikacije, a ono što nauka kaže da na duži rok oni koji dišu na usta čak menjaju svoj izgled bitno, dakle ti sinusi i sve to, to su mišići koji nešto rade i kad su prohodni oni izgledaju na jedan način, a opet kad dišemo na usta to se slepi, vilica izgleda drugačije i tako dalje. Nemojte mnogo sada da se tangirate oko svega ovoga, ali iskoristite sve ove razloge i metode da što pre dišete na nos. Sada kad imaš ove alate za prisutnost, samokontrolu, emocije, sve što ti treba je da ih momentalno staviš u funkciju. Probaj to odmah. Ali seti me se u nekoj stresnoj situaciji kad ti se digne želudac pa ti treba da se smiriš, reci onaj Vuk jedan Vuk. I podeli ovu priču sa onima do kojih ti je stalo zato što u jednom trenutku možeš da ga lišiš stresa, ali na duži rok verovatno da ćeš da mu ulepšaš, produžiš život, podigneš nivo zdravlja i tako dalje. Hormoni stresa nisu stvar za zezanje. Vidimo se u nekom sljedećih videa. Aj, čao!